drugi dan treninga druge nedelje. Kao što sam rekla, trebali ste danas napravite neki teg. Ja sam odabrala džak. Mislim da ima oko 20 kg, nisam sigurna. Radimo 60 sekundi rada. Radimo 15 dame, 12, muški 15, 20 ponavljanja za tih 60 sekundi. Uradimo 15 ponavljanja, odmaramo do kraja isteka 60 sekundi. To smo radili i prošli utorak. Nije toliko strašno. Pratite me. Danas nema puno skakanja i svega. Danas je više snaga. Tako da puštamo sat. Imamo 10 sekundi da se spremimo. I krećemo. Može? Ću uhvatiti moj džak. Super je ovaj džak zašto ima različite ručke. I mogu da biram različiti hvat za sve što mi je potrebno. Prvo radimo dobro jutro. Znači, prava leđa, prave noge. Bar mislim da mi je ostalo nekde oko 20 sekundi odmora. Sljedeća vežba. Mrtvo dizanje, jedna noga. S obzirom da nemam neku preveliku kilažu, nije mi nešto bitno da mogu da ga radim ovako, ali radit ćemo na jednoj nozi. Smo spremni. Krećemo za 3, 2, 1, ajmo. Znači na jednu nogu, vratimo. Dame, za što bolji efekt, kada idemo dole i gore, kada se vraćam, stegnite, ne mogu da kažem, gluteuse, maksimalno, za maksimalnu kontrakciju. To je to. Krećemo. Druga noga. Za 3, 2, ajmo. Bar sljedeća vežba. Row. Isto smo u prethodnom držite leđa pravo. Najlakša stvar je kako bi držali leđa pravo i kod čučnjeva i kod svih ovih vežbi je da držite pogled gore. Znači da se fokusirate na jednu tačku. Ajmo, krećemo. Znači tu smo pogled gore i izdah. Dobar, odmaram. Sljedeća vežba su trbušnjaci kosi. Bitno mi je da provlačite. Ovaj džak ima ove dve ručke pored, ali u suštini ako radite sa dumbbellom, vučite ga za držku, sa kettlom, sa bilo kojim tegom. Znači, u uporu sam na dlanovima, džak se nalazi sa jedne strane. Suprotnom rukom idem po njega i vučem ga na drugu stranu. Krećemo za 3. Ajmo! Uf.
Uradila sam 16, da bude 8-8. Odmaramo do kraja. Radimo čučanj. Sljedeća vežba. Činopastit ćemo ga. Idemo 15 komada. Raskoračni stav, propadamo u duboki čučanj. Idemo. 15 komada. 1, 2, dame, ne zaboravite kontrakciju gore. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Odmaram. Sljedeći radimo uzmah. Sa džakom. Ajmo. 15 komada isto. Dobar. Poslednja vežba za danas, trbušnjaci. Isto držimo džak. Spremni? Ajmo. Znači, držimo džak gore i podignemo noge. Ajmo. Ne znam koliko mi je ostalo vremena. Ajde. Jedan. Jedan, dva, dva, tri, tri, četiri, četiri, pet, pet, šest, šest, sedam, to je to za danas, kraj. Odmorite minut, sve ovo odradimo još dva puta, zadržite džak, treba će vam u četvrtak. Sutra radimo trbušnjake, kor i sve ostalo, tako da se spremite, sutra nije toliko strašno. Četvrtak i petak će biti napeto. Bravo svi za danas, vidimo se. Ćao!